Iskopavanje litijuma ponovo je postalo aktualna tema u javnosti. Vlast poziva na dijalog, opozicija na proteste. Kako je eksploatacija litijuma od ekološkog postala političko pitanje i hoće li o tome konačan sud doneti struka ili politika? O tome sa gostima Tanjuga razgovara Stevan Jovanović. Sa istorijom rudarstva u Srbiji povezana je i sama istorija srpske države. Kralj Uroš I je pre više od 7 vekova doveo u Srbiju nemačke rudare, zahvaljujući kojima je Srbija značajno razvila tu granu industrije, tako da je na njoj počivalo bogatstvo srednjovekovne srpske države. Zbog čega sada, vekovima kasnije, postoje dileme u vezi sa rudarstvom, to je između ostalog pitanje za moje goste, Predraga Mijatovića, zamenika direktora Geološkog zavoda Srbije i sociologa Vladimira Vuletića. Dobroveče i hvala vam što ste izvolili vreme da govorite za Tanjug. Dobroveče. Gospodine Vuletiću, da krenem od vas. Da li je pitanje eksploatacije litijuma ekonomsko, ekološko ili političko? Ono je sve tri u jedan, tri u jedan, što bi se rekao, da. I naravno u ovom ekološkom aspektu ima pozvanije da govore. Kada je reč o ekonomskom, on je nekako ostao sada u senci ove dve priče, ekološke i političke. A kada je reč o političkoj dimenziji, problem je u tome, rekao bih, što se čitava ta priča o litijumu, a ta priča je stara bar 20 godina koliko vidimo od kako je Rio Tinto prvi put došao ovde i tako dalje. I setimo se da je to bilo tu i tamo pominjeno kao razvojna šansa Srbije. U nekim godinama pre 15-20 godina, 10 godine i tako dalje, ali nije se naprosto o tome pričalo. Kako se dogodilo da pa rekao bih gotovo iznena, da to postane tema i to tema za nekakve polu stručne, a zapravo nestručne razgovore, tema koja je išla od uva do uva, što bi se reklo, jel? I da se stvara određena vrsta fame, određena vrsta problema gde ga, čini mi se, nema i nema na način na koji bi zaista trebalo o tome se govori. To je sada drugo pitanje, ali nema sumnje to postala tema koja plaši građane. Znate, gde god imate strah, imate i mogućnost da neko tim strahom manipuliše, da ga usmerava i da jednostavno čitavu tu stvar umesto o baš ekološkom i ekonomskom aspektu i dimenziji prebaci na ovu političku. I to je ono što je problem i vidimo da se tu menjaju pozicije, neki koji su nekada bili za, sada su protiv, neki koji su ranije ćutali, sada su za i tako dalje. Ali u svakom slučaju, kada o tome govorimo, čini mi se da je ipak bolje, kada je već stvar takva, kada je, da tako kažemo, izbjegla kontroli, da se ona o tome razgovara u parlamentu, nego da se ta stvar odvija na ulici. A vidjeli smo da i danas zapravo bilo nekih predloga da ako ne bude se završila ova sednica raspravom o zakonu litijuma, poziv na proteste, međutim to je predupređeno time što je predsjednica Skupštine najavila da će u okviru redovnog zasjedanja biti ova tačka na dnevnom redu. Kako Tanjug nezvanično saznaje, ona će početi 7. oktobra. Kako gledate na inicijativu opozicije da se izglasa zakon o zabrani eksploatacije? Pa vidite, znači ono što jeste važno, to je da se ta rasprava vodi u institucijama sistema. Opozicija će naravno pokušati, to je ono što sam rekao, da ovaj strah koji se pojavio u delu javnosti iskoristi za svoje političke poene, to je ono što generalno političke stranke rade, što opozicija radi, nije to, dakle, ništa neobično. Ono što, međutim, jeste važno, to je da se na kraju, kada se bude donosila odluka, da većina građana Srbije bude načisto s tim, bude uverena šta su zaista i koliki su stvarni rizici. Da raspolažu pravim informacijama. Da raspolažu pravim informacijama i to informacijama koje se tiču i onoga što su rizici, ali i onoga što su koristi. I rekao sam da na kraju krajeva ova ekonomska dimenzija je potpuno u drugom planu. Naravno da je za ljude najvažnije
zdravlje, to nije sporno, ali da se razumemo, ovde nije reč, koliko ja razumem tu stvar, o tome da li ima ili nema neke vrste uticaja na prirodu, ne postoji ništa zapravo što nijedna intervencija čoveka u prirodu nije takva da nekakav efekt ne ostaje. Pitanje je samo koliki je taj efekt, da li je on i u kojoj meri opasan po ljude. Ono što ja do sada, recimo, prateći tu debatu koja se ipak malo po malo zahuktava, moram priznati da nisam uveren da je to nešto što prevazilazi neki nivo koji je, recimo, nivo onoga što imamo prilike da vidimo kada je reč o iskopavanju neke, ali nisam stručan za to, ne bih ja davao ocene o tome, ali bih u svakom slučaju apelovao na to da ljudi ne povode se za glasinama, nego da se pre svega čuje reč struke. Gospodine Mitroviću, da li možemo da kažemo da je litijum rudno bogatstvo Srbije? Da, tačno. Litijum je ovako značajno rudno bogatstvo i velika, da kažem, perspektiva u Srbiji. Da li, zbog čega onda toliki otpor prema tom bogatstvu, ako možemo tako da kažemo, i da li na neki način, to da li možemo, da li je moguće izdvojiti to bogatstvo, a nekako ne ugroziti životnu sredinu, odnosno da li je moguće bezbedno eksploatisati litijum, naravno uz poštovanje svih određenih procedura? Da, to je moguće, to je najobičniji inženjerski posao, tako da kažem, eksploatacija litijuma. Ceo problem sa litijum je najverovatnije po meni nastao politički, jer sad svi oni koji napadaju litijum uglavnom su bili za litijum i u vreme kada su oni bili na vlasti, tad su i počela istraživanje litijuma i dokazano je, i prvi put je tad i nađen litijum, tek je kasnije, tek 2020. godine odbranjen taj elaborat. Normalno, svaka rudarska aktivnost za sobom povlači narušavanje ambijentalne sredine, mogućnosti ekoloških rizika i to je nešto što prati rudarstvo. Sada je svuda u svetu trend takozvano održivo rudarstvo, znači spoj rudarstva i ekologije, da se primenom rudarstva, znači eksploatacijom mineralnih sirovina, što manje utiče na okolinu i na životnu sredinu, znači što manje emisija otrovnih gasova, nekih raznih produkata, tečne jalovine, znači rade se savremene metode i otkopavanja i prerade mineralnih sirovina, i to ne samo za litijum, nego za sve mineralne sirovine. Ništa nije manje opasno eksploatisati i prerađivati rudu olova, cinka ili bakra. To se te ispitamo, u čemu bi se razlikovao ovaj rudnik sa rudnicima koji već postoje u Srbiji i koji normalno funkcionišu? Ne bi trebalo se razlikovati ni po čemu. Pogotovo što je ovde u pitanju podzemna eksploatacija, mi u Srbiji već imamo, na teritoriji Srbije već imamo 4 rudnika olova, cinka koji imaju podzemnu eksploataciju koje rade potpuno normalno, bez nekih velikih posledica po okolnu sredinu. Dobro, u Boru je drugi slučaj, tamo se eksploatiše bakar uglavnom na površinskim kopovima ili ugalj u okolini Beograda i Kostolca, gde je u pitanju površinske eksploatacije. Tu je daleko veća degradacija. Čemu je razlika između površinskog i podzemne eksploatacije? Sama reč kaže površinske i podzemne eksploatacije. Konkretno ovaj... Zato što ima manje utjecaja na životnu sredinu? Pa manje utjecaja na životnu sredinu ima podzemne eksploatacije. Zato što se kod rudnika sa podzemnom eksploatacijom kompletna aktivnost na eksploataciji odvija ispod zemlje, i to konkretno zove rudnik litijuma. Ako krene eksploatacija, to će se odvijati na dubinama od 400 do skoro 700 metara ispod površine zemlje. Ruda koja se tako dobijena dopremi na površinu terena ide u postrojenja za preradu. To su sve zatvorena postrojenja, bilo da se radi o drobljanju rude ili kasnije o tretiranju rude sumpornom kiselinom. Znači, ništa se ne radi na otvoreno. Isparavanja koja se dešavaju prilikom hemijskih reakcije između jadarita i sumporne kiseline odvaja se u strogo kontrolisanim uslovima. Ako se i pojave
neki gasovi, postoji tačno određen mehanizam i oprema koja te gasove prikuplja i neutrališe ih. Što znači, priča o sumpornim kišama je potpuno izmišljena. Jednostavno, to nije način na koji mogu da se dese takvi efekti. Na kraju, sama jalovina koja se dobije nakon procesa prerade, to nije tečna jalovina, nego je suva jalovina koja će se u kasnijem postupku prerade vraćati u one delove rudnika ispod zemlje, tamo gde je već završena eksploatacija. Neposredna okolina rudnika, znači van fabričkog kruga, kako bi se to reklo, potpuno je normalna proizvodnja, poljoprivredna proizvodnja može potpuno normalno da se odvija. Međutim, šta je važno? Kod celog ovog procesa i eksploatacije dole ispod zemlje i prerade rude na površini terena, prvo to sve treba uraditi shodno svim pozitivnim tehničkim propisima, znači sva kompletna tehnička dokumentacija, projekti moraju biti urađeni. Kad ceo taj sistem krene u rad, mora se uspostaviti i monitoring, znači praćenje svih segmenata prve eksploatacije, kasnije prerade litijuma do dobijanja litijum-karbonata, da bi se na vreme moglo reagovati i sprečiti sve neželjene efekte koji bi mogli da se dese. Znači, postoje rizici, međutim, savremeno rudarstvo i tehnologija našli su odgovore na sva ta pitanja kako sve to preduprediti i držati pod kontrolom. Znači, ništa to nije sad novo i da bi trebalo da se traže sad posebna neka rešenja. Gospodine Vulicić, evo čuli smo iz ugla struke kako to izgleda. Koliko je važno da struka u ovoj polemici javnoj ima primat i da li mislite da ona trenutno ima primat? To jeste važno, ali ne treba izgubiti zaista i ovaj politički deo. Ja jesam za to, ne samo da se razgovara u parlamentu o tome, ne samo iz razloga da se debata vodi u medijima, u parlamentu, nego iz razloga što, ja mislim da je dosta važna uloga opozicije da vrši pritisak na državu, na vladu, da u pregovorima, u razgovorima sa investitorima, u ovom konkretnom slučaju Rio Tintom, postigne što je moguće više standarde. Ne treba gubiti iz vida da korporacije naravno uvek gledaju na neki način svoj interes, da profit na kraju krajeva bude veći, profit je veći što su standardi ekološki niži. To nije ništa novo, ali jedino ko može da se u tom smislu nosi sa velikim korporacijama jeste država. I mislim da bi, i nadam se više, da bi i ovaj razgovor, iako je postavljen ovako kako je postavljen, što jeste jedna vrsta, rekao sam, pokušaja da se manipuliše strahovima, ali da će tokom rasprave se ipak iskristalisati ovo što je važnije, a to da zapravo svi zajedno, političari, odnosno poslanici, učine nešto što će doprineti da država Srbija bude snažnija u pregovorima sa Rio Tintom, dakle ne u pregovorima, nego pre svega u postavljanju ekoloških standarda. Mislim da je loša bila uopšte zamisao da sada, ne znam ja, građani, nevladine organizacije, političke stranke i tako dalje, se suprotstavljaju nečemu što prvo ne znamo, a sve ne postoje dovoljno informacije. To je jedna stvar, a druga stvar, znate, i postoji. Nije to sada nikakva nova činjenica, ono koliko sam ja uspeo da pratim i da čitam takvih rudnika. Već ima 50-ak aktivnih velikih rudnika u svetu, ili su aktivni, ili su u pripremi, dakle nije to ništa novo, ovo je to predstavljeno kao da se ovde radi nešto što se prvi put eksperimentiše sa nečim. I da ne ulazim sada u to, dakle očigledno je postojala svesna namera da se zamagli sve to što je vezano i kako bi se onda u toj izmaglici, u toj mutnoj vodi lakše lovio. Ali mislim da se polako strasti smiruju. Čini mi se da bi sada trebalo da i ovu skupštinsku raspravu koja se očekuje od 7. danas je to najavila predsjednica Skupštine, da se ona iskoristi upravo u ovom pravcu i da vidimo da li država Srbija može, dakle i kada je reč o ekologiji, i kada je reč o
ekonomija, kada to kažem, onda mislim i na mogućnost da se ne zadrži čitava priča na eksploataciji rude, nego da u Srbiji se naprave i lanci koji bi išli bar do proizvodnje baterije, eventualno kasnije i automobila ili čega god. Dakle, to su, čini mi se, su to ključna pitanja. Izgubili smo već mnogo vremena oko pitanja koja su u osnovi, rekao bih, potpuno izlišna. To je da li će se kopati ili će se neće kopati. Prevedeno je to na jedan nivo koji je zaista, pa ne znam ni kako bi ga nazvao, ali kao da smo nekakvo pleme ili šta god. Rekao sam već kada je reč o bilo kakvoj intervenciji ljudi u prirodu, to uvek ima nekakve neočekivane, neželjene efekte. Pa na kraju krajeva hrana koju jedemo, ona je puna pesticida koji naravno nisu zdravi, ali nisu ni otrovni da ugrožavaju život ljudi, a sa druge strane omogućili su da ljudi ne gladuju. Hoću da kažem da svaka od tih stvari mora biti i običnom čovjeku jasna i objašnjena, da se eliminiše svaki i ono zrno straha koje onda pomaže da oni koji nisu dobronamerni manipulišu tim strahom. I eto, kažem, nadam se da će ta rasprava do koje će, nema sumnje, doći, upravo ići u tom pravcu. Iako nema sumnje da će to biti, vidjeli smo i tokom današnje rasprave, dakle tu se otvaraju najrazličitije teme, pokušava se politizovati svako pitanje, ali dobro, to je deo nekakvog političkog folklora, nije sada stvar ovde na nama da to vide i građani, ali na nama jeste da na neki način pozovemo koliko je to moguće i poslanike, ali i ljude koji to prate, da ova bitna pitanja budu na dnevnom redu, a ne ove efemerne stvari koje naravno idu uz politički folklor. Čuli smo malo pre da ima oko 50 ovakvih rudnika u svetu. Kolike su svetske potrebe za litijum? Rudnika ima, sad je skoro Britanski geološki institut objavio mapu litijuma u svetu. Trenutno oni su na toj mapi naznačili 87 lokacija sa mestima gde se trenutno eksploatiše litijum i gde će se eksploatisati u vrlo bliskoj budućnosti. I tu su prikazani, da kažem, svi tipovi rudnika. Znači, ono, podzemna površinska eksploatacija, eksploatacija iz slanih voda i eksploatacija litijuma iz voda koje prate naftna ležišta. Tako da u svetu je u suštini u ekspanziji istraživanje i eksploatacija ne samo litijuma, nego skoro svih sirovina. Po najnovijoj strategiji australijske vlade, prema njihovoj proceni do 2050. godine svetu će trebati novih 50 rudnika litijuma, 60 rudnika nikla i negde oko 17 rudnika kobalta. Tako da, koliko je to šansa za Srbiju? Pa šanse, to je trenutno velika šansa za Srbiju. Znači, litijuma će uvek trebati, ali litijum nema samo upotrebu vezano za baterija, a preko baterija za električne automobile. Imate tu prva namena litijuma i kad je on, da kažem, otkriven i nađen, njegova prva upotreba je za maziva. To su poznate one litijumske masti. Kasnije je upotrebljena u staklarskoj industriji. Prvi bum je nastao negde 50. godine kad su Amerikanci pravili hidrogensku bombu, pa im je za dobijanje tricijuma bio neophodan litijum. Onda prerada boksita u aluminiju ne može da se zamisli bez litijuma. Onda pravljenje specijalnih vrsta guma, plastika u medicini. Znači, litijum ima veliku široku primjenu. I sad, Srbija, kao što je profesor rekao, ako bi napravila taj lanac gde se litijum od obične rude dolazi do nekog finalnog proizvoda, to je onda vrlo velika šansa. Mislim, bilo bi najnepovoljnije za Srbiju da se litijum proda kao obična sirovina, kao ruda. Zato što njegova vrednost daleko premašuje jednu tonu rovne rude ako se plasira kroz neki gotov proizvod.
procene svetske za narednu godinu da će potrebe litijuma preći 1 milion tona. Srbija se trenutno po tim međunarodnim statistikama nalazi negde na 12. mestu po rezervama litijuma. I ovaj podatak koji se pojavlja na tim svetskim listama pokazuje koliko Srbija raspolaže sa metalom litijumom, koliko miliona tona metala litijum ima, a ne koliko miliona tona rude. To su potpuno dve različite, da kažem, kategorije, koliko ima rude, koliko ima metala. Procena je da će do 2050. godine potreba na svetskom nivou za litijum biti negde blizu 3,5 miliona tona. I zato se ubrzano svuda u svetu rade istraživanje litijuma. Konkretno u Evropi u ovom trenutku na 21. lokaciji se vrši istraživanje litijuma. U suštini ta 21. mesto na kome se to vrši, to je sve u različitim fazama istraživanja. Evo, najbliže otvaranju i početku eksploatacije rudnik u Finskoj, koji se nalazi na par kilometara naseljenog mesta i bit će u pitanju površinska eksploatacija. Nemačka i Češka rade na otvaranju rudnika sa podzemnom eksploatacijom, Austrija isto rudnik sa podzemnom eksploatacijom, tako da je baš potreba i velika potražnja za litijumom, a samim tim i buduća eksploatacija. U suštini ne samo za litijum, nego za sve sirovine koje se nalaze na spisku takozvanih kritičnih mineralnih sirovina, taj spisak važi i u SAD-u, i u Evropi, i na primjer u Australiji ili u Norveškoj. Gospodine Vuliću, za kraj samo kratko, govorili smo malo čas o ekonomskim benefitima, pa koliki bi ekonomski benefit imao, ajde te kažemo, to područje u dolini Jadra, ali i cela Srbija od eventualne eksploatacije? Imali smo prilike pre, ja mislim, jednu godinu, godinu i po dana, da vidimo u jednom od nastupa predsednika države koji je na onoj svojoj tabli pokazivao različite modele. Dakle, ti benefiti zavise pre svega od toga kada ćemo i koliko brzo ući u čitavu priču. Dakle, i sada smo čuli kolike su potrebe, to je također stvar ponude i potražnje. Kada uđete u neku oblast dok je još uvek velika potražnja, mala ponuda, naravno su cene više, ali to je jedna stvar, ali ono što je važnije, dakle, videli smo da te koristi mogu biti različite, već u zavisnosti od toga koji nivo obrade ili na kom nivou eksploatacije će se zapravo čitava ta stvar obaviti. Da li će to biti samo ruda, da li će to biti poluproizvodi, finalni proizvodi itd. I zato i ponavljam da to je ono pitanje, to je ono ključno pitanje o kome mora mnogo više da se razgovara, a ovo pitanje da ili ne, znate, ljudi ovde nekada, mislim, ja mogu da razumem, imate jednu grupu ljudi koji su, ajde da ih tako nazovem, ekološki fundamentalisti, koji ne bi imali ništa protiv da živimo na način na koji se živelo, ne znam ja kada. I to je svuda u svetu. Imate li jedan vrlo mali broj ljudi, ali zapravo onda drugi deo su oni koji prepoznaju tu, ono od čega smo počeli, dakle, neku vrstu mogućnosti da se politički okoriste, da jednostavno naprave štetu političkim protivnicima. Ali ono što jeste važno, to je da i jedni i drugi zapravo su po mom dubokom ubeđenju u manjini. Najveći broj ljudi je, da kažemo, sklon tome kada nema dovoljne informacije, kada se ne razgovara sa njima, da kažu aha, to se nešto krije, to se nešto petlja i tako dalje. Ali svi mi na ovaj ili onaj način zaboravljamo da što kasnije uđemo u tu priču, mi tu priču ne možemo da izbjegnemo kada je stvar ovakva, ali što kasnije uđete, ta korist će biti manja i šteta na kraju krajeva po Srbiju veća. Mnogo vam hvala što ste govorili za Tanjuga. Gosti Tanjuga bili su zamjenik direktora Geološkog zavoda Srbije Predrag Mijatović i sociolog Vladimir Vuletić.